Vendalovo klizanje. Jednog zimskog dana Boca i Lutkica su se šetali na obali jezera. Jezero je bilo potpuno zamrznuto. Dođi, Lutkice, hajde da se klizamo, predlagao je mali puž. Buba Mara je sa zadovoljstvom pristala. Boca i Lutkica su skupili hrabrost i pažljivo zakoračili na led. Uhvatili su se za ruke i lagano klizali. Doživljaj je bio izuzetan. Ubrzo su naučili veštinu klizanja. Ponekada su i padali, ali bi se samo glasno nasmejali i nastavili dalje. Tada naiđe Vendal Buba Rog. Vendale, hajde da se klizaš, probaj, dopašće ti se. Dozivao je svog prijatelja Boca. Vendal je radoznalo i pomalo uplašeno kroči na led. Joj! Viknuo je odmah, jer su mu se noge nekontrolisano klizale i pade na leđa. Boca i Lutkica su odmah dotrčali do svog prijatelja. Hej, Vendale, mi ćemo ti pomoći. Boca i Lutkica su zagrlili svog prijatelja i pažljivo krenuli po ledu. Sad ćemo da te pustimo, pokušaj sam, uzviknula je Lutkica. Dečak Puž i Buba Mara su pustili Vendala. Uspori, Vendale, viknula je Lutkica. Vendal je pokušao da stane, ali su mu noge proklizale i upao je u budljikavo šipražje. U pomoć, joj, bodlje šipražja su me izbole svuda po telu. Povredio sam rog, boli. Lutkica je trčala ka Vendalu da mu pogleda rog. Ne budi tužan, rekla je Lutkica i zamotala je Vendalov rog svojim bobičastim šalom. Odjednom je na led iz šipražje izašla jedna prelepa buba devojčica. Tako je lagano klizala na ledu. Hej, ko si ti? Upitala je Lutkica. Ja sam Mila, Buba Sneg. Zdravo, Mila, ovo je Lutkica Buba Mara, a ovo je Vendal Buba Rog, a ja sam Boca, dečak Puž. Predstavio ih je Boca. Kako umeš tako lepo i brzo da klizaš po ledu? Upitao je Vendal. Sa klizaljkama, odgovorila je Buba Sneg. To su cipelice uz čiju pomoć se klizam po ledu. Samo ih treba vezati na čizme. Ovo su klizaljke. Uz pomoć njih se klizaš po ledu. Ti si ih napravila? Upitao je radoznalo Boca. Da, ja sam ih napravila. Zaista nije teško. Ako želite, napravit ću i vama. Ura! Uzviknuli su svo troje zajedno. Boca, Lutkica, Vendal i Mila su zajedno prošetali po šumi. Mila je pažljivo pregledala grane koje su ležale na zemlji. Na kraju je izabrala jednu lepu veliku granu. Zatim su je rezali, sekli, glačali, bušili i na kraju napravili klizaljke. Svako je radio po nešto. Gotovo je, izjavila je Mila zadovoljno. Na stolu su stajale nove klizaljke. Bile su prelepe. Boca i Lutkica su malo uplašeno vezivali klizaljke na cipele. Najviše se naravno brinuo Vendal. Boca i Lutkica su se držali jedno uz drugo i tako su krenuli na led. Mila je pomogla Vendalu. Ura, sa klizaljkama je mnogo lakše nego u čizmama. Veselio se Vendal. Mila i Vendal su se dugo držali za ruke. Odjednom ga je pustila i Buba Rog je nastavio da kliže sam. Bez imalo muke naučio je osnovne pokrete. Uspelo je, znam da klizam, uzviknuo je veselo Vendal na kraju dana. Leptirica skija. Mila Buba Sneg je jednog zimskog dana pozvala drugare na skijanje. Da li imate skije? Upita. Ja nemam, reče Boca, dečak Puž. Ni ja nemam, pridružila se Skočica, devojčica Skakavac. A ni ja, dodala je Leptirica, devojčica Leptir. Hajde onda da se bacimo na posao, nije teško.
Hajde da napravimo skije, reče vedro Mila. Zajedno su rezbarili daske, glačali ih da budu ravne, pojačali ih kaiševima, čak su i štapove spremili uz njih. Do podneva su već bile gotove nove skije. Zajedno su pošli do brda. Na vrhu brda svako je stao na skije i stavio kacigu. Tada je Mila upitala: da li neko zna da skija? Ko ne zna, njega ću rado naučiti. Svi su odgovorili potvrdno, jedino je leptirica drhtala. Devojčica leptir nije znala da skija, ali nije smela da kaže. Sigurno nije toliko teško, naučit ću. Mislila je o sebi. Samo je malom zelenom crvu šapnula istinu. Prvo je Boca krenuo. Hop, letimo! Uzviknuo je veselo kako su se spuštali niz strmo brdo. Posle Boce je krenula Lutkica, zatim Baltazar i svi ostali redom. Na kraju se leptirica upinjala. Uzela je veliki zalet i odgurnula se, ali nije mogla da se zaustavi na dnu nagiba. Nastavila je da klizi preko drugog brda, zatim sledećeg, sve dok nije stigla dosta dalje od ostalih. Na kraju je strašno pala i ukupala se u veliku gomilu snega. Ostali su samo primetili da devojčica leptir nedostaje. Leptirica ne zna da skija, reče očajno crv. Ne zna da skija? Upitali su začuđeno ostali. Ne, sada skija prvi put i mnogo se bojala, samo nije smela da kaže. Joj, plašim se da joj se nije nešto desilo. Plakao je crv. Mali drugari su se uplašili i odmah krenuli da traže leptiricu. Za to vreme je doktor Sova naišao na povređenu devojčicu leptir. Primetio ju je sa visine i sletao do nje. Leptirice, šta se desilo sa tobom? Upita. Nisam mogla da zakočim i pala sam. Mnogo sam se udarila. Već sam mislila da nikada neću stati. Ne želim više da skijam. Jecala je leptirica. Sova se sažalio na devojčicu leptir, uzeo je na leđa i odveo do svoje kuće. Previću ti rane, zatim odneti do Mile. Ostali te već sigurno traže. Brinuo se doktor Sova. Mali drugari su svuda tražili devojčicu leptir, ali od nje nije bilo ni traga. Tužno su se vratili do Miline kuće. Ali leptirica ih je već tamo čekala. Sreća je bila velika. Ura! Pa leptirice, jel si dobra? Ispričaj nam sve šta se desilo sa tobom, reče Lutkica. Leptirica je sve ispričala, od početka do kraja. Znači ne znaš da skijaš? Zamišljeno će Mila. Ja ću te naučiti. Ako naučiš da skrećeš i kočiš, onda se možeš spuštati sa bilo koje visoke planine. Hvala! Smešila se devojčica leptir. Narednog dana Mila je započela podučavanje leptirice. Do kraja prvog dana devojčica leptir se polako, pažljivo spustila sa najmanjeg brda i spretno stala na kraju. Pogledajte, leptirica već zna da skija. Ovo moramo da proslavimo. Uzviknuo je Vendal i počeo da svira na ledenicama. Ostali su već zaigrali. Pevali su i veselo igrali oko devojčice leptira. Božić. Jednog lepog zimskog dana Puž Boca i Bubamara Lutkica otišli su u šumu po borove grančice. Gledaj, Boco, ovo malo borovo drvo je oborila oluja. Hajde da ga ponesemo kući, ukrasit ćemo ga za Božić. Ura, imat ćemo pravu novogodišnju jelku. Vikao je Boca i počeo je da skače. Kada su podigli drvo, otkrili su da je ispod njega stonoga. Pomozi mi, Boco, hajde da ga stavimo na sanke. Gadno se povredio, možda se i prehladio. Povedimo ga kod mene kući. Pažljivo su stavili stonogu na sanke. Hoće li biti dobro? Zabrinuo se Boca. Naravno da hoće. Tešila ga je Lutkica.
Kada su stigli kući, stavili su bolesnu Stonogu u krevet. Lutkica mu je napravila topao čaj, Boca mu je čitao priče iz knjige. Sledećeg jutra, kada se probudio, Stonoga im se blago nasmeši. Svakoga dana mu je bilo sve bolje i bolje i uskoro je skroz ozdravio. Lutkica ga je pitala da ostane. Ne idi, draga Stonogo, provedi Božić s nama. Hvala vam, rado ću ostati. Ali šta da mu kupimo za Božić? Razmišljala je Lutkica. Šta bi usrećilo Stonogu? Lutkica mu reče svoju ideju i mali puž uzbuđeno klimnu glavom. Boca i Lutkica sledećeg dana odoše do mrava. Mravlja kraljica im je poželela dobrodošlicu. Lutkica im je rekla kakav poklon je smislila. Rado ćemo vam pomoći, rekoše mravi. Stigao je Božić. Boca i Lutkica su napravili postolje za Jelku. Uveče je Boca dao Lutkici njen poklon. Srećan Božić, Lutkice. Hvala ti, Boco. Odgovori bubamara bila je dirnuta. Ovo je prelepo. Lutkica je bila jako uzbuđena i odmah je to umotala oko Jelke. Srećan Božić i tebi, rekla je Lutkica i predala Boci poklon. Lampice, baš divno. Hajde da ih stavimo na Jelku. Uključili su lampice. Raznobojne iskrice skakutale su oko Jelke. Jarko svetlo privuklo je svice. Svaki od njih poneo je po ukras. I Stonoga je pomogla da se ukrasi Jelka. Uskoro su stigli mravi. Nosili su paket koji su predali Boci i Lutkici. Draga Stonogo, ovo je naš poklon za tebe, reče Boca. Srećan Božić. Cipele, uzviknuo je srećno. Tvojim nogama više neće biti hladno na snegu, objasnila Lutkica. Proslavljali su Božić do kasno u noć. Tu su bili Edi Krompirova Zlatica, Jelena Kvendal, Cvrčak Alfred i Lili Buba Zlata. Svici i bebe mrava zajedno su napravili Sneška. Pevali su i igrali oko Jelke. Leptirica Heder je došla da slavi sa njima. Vilin konjice Zefir plesao je sa skakavcem Skočkom. Boca i Lutkica su se njihali sa pčelom Baltazarom. Kada se slavlje završilo, Stonoga očisti svoje cipele i stavi ih na policu. Kakav divan dan! Šteta što je Božić samo jednom godišnje. Medeni kolači. Stigao je decembar. Šumu je zavejao sneg. Boca i Lutkica su sedeli u bubamarinoj kućici na tačkice. Hajde da ispečemo medene kolače, predlagala je veselo Lutkica. Boca i Lutkica su se latili posla. Mesili su testo, a zatim su počeli da ga razvijaju. Sve tanje i tanje. Lutkica je potražila u fioci kalup za medenjake. Kalupima su oblikovali medenjake i ostavili su ih da se peku. Kada su porumeneli, Lutkica ih je izvadila iz peći i iznela ih ispred svoje kuće. Brzo će da se ohladi napolju, rekla je Boci. U tom trenutku je proletela jedna svraka. Osetila je miris i u trenu je primetila medenjake. Uzela je u kljun činiju i brzo je odletela sa njom. Kada je Lutkica izašla napolje da unese kolače, nigde nije našla činiju. Joj, neko je odneo medenjake.
Uzviknula je zabrinuto. Ali ko je mogao odneti činiju? Upitao je zbunjeno Boca. Boca i Lutkica su krenuli u šumu. Ubrzo su sreli Milu, Bubu, Sneg. Draga Mila, neko mi je odneo žutu činiju punu medenjaka. Da nisi videla ko je to bio? Pitala je Lutkica. Jesam, videla sam, odnela je Svraka, tamo je odletela. Odgovorila je Mila. Nastavili su dalje i sreli su Glistu. Draga Glisto, Svraka mi je odnela žutu činiju punu medenjaka. Da nisi videla gde je odletela? Pitala je Lutkica. Sreli su Lopticu i Dena kako prave Sneška Belića. Da niste videli Svraku, odnela mi je činiju punu medenjaka. Žalila se Lutkica. Ja smo videli smo i odletala je prema potoku. Odgovorila je Buba Krompir. Gledaj, Lutkice, mrvice, ovuda je letela Svraka. Reče Boca. Pratimo mrvice i naći ćemo Svrakinu kuću. Predložila je Buba Mara. Tako je i bilo. Mrvice su ih odvele do Svrakine kuće. Miris medenjaka se širio unaokolo. Boca i Lutkica su se popeli na drvo i pokucali na vrata. Da li si ti možda odnela moju žutu činiju punu medenjaka? Upitala je Lutkica kada je Svraka otvorila vrata. Da, to sam bila ja. Bila sam užasno gladna, ukletala sam činiju i donela sam je, ali sve ću da vratim. Nije lepo uzimati nešto što nije tvoje, rekla je Lutkica i besno krenula kući. Boca ju je pratio. Ma daj, Lutkice, ne budi tako ljuta. Istina je da je Svraka odnela činiju, ali ju je i vratila. Sigurno joj je žao. Govorio je dečak Puš. Popodne su Boca i Lutkica pozvali svoje prijatelje. Došli su Pahuljica, Baltazar i Vendal Buba Rog. Seli su oko stola i poslužili se. Začulo se kucanje. Buba Mara je otvorila vrata. Svraka je stajala stidljivo ispred vrata i čvrsto je držala u krilima jednu veliku bocu. Donela sam vam sok od šipaka. Sama sam ga spremila od ovogodišnje berbe. Molim vas da primite ovo i nemojte se ljutiti što sam ukrala medenjake. Molim vas. Rekla je Svraka. Draga Svrako, pridruži nam se. Mesta ima i za tebe za stolom. Svraka se jako obradovala. Ubrzo su svi zajedno sedeli oko stola. Jeli su medenjake, pili sok od šipaka, smejali su se i družili do kasno u noć. Deda Mraz. Jednog zimskog jutra Buba Mara Lutkica obratila se Pužu Boci. Zamisli, Boco, večeras dolazi Deda Mraz. Stvarno? Upita Boca. Tako je, i stavlja poklone u čizme dobre dece. Stavi svoje čizme na prozor. Boca je dobro očistio čizme i stavio ih na prozor. Bio je jako uzbuđen kada je otišao u krevet. Nije mogao da zaspi, gledao je u nebo da vidi kada će se Deda Mraz pojaviti u svojim sankama sa irvasom. Lutkica je ustala rano, odmah je otrčala do prozora. Pokloni su već bili u njenim čizmama, raznobojne olovke i velika jabuka. Boca je takođe bio uzbuđen i otrčao je do svog prozora. Jako ga je zanimalo šta mu je Deda Mraz doneo. Ali za Boga, male čizme su bile prazne. Boca je bio toliko očajan da nije video veliki crveni paket na drugom prozoru. Ponovo je pogledao svoje čizme, tresao ih, lupkao, ali u njima nije bilo apsolutno ništa. Bio je toliko tužan da je rešio da ode zauvek. Deda Mraz mi ništa nije doneo. Plakao je. A ja sam bio tako dobar mali Puž. U međuvremenu Lutkica je otišla da vidi Bocu.
Zdravo, gledaj šta sam dobila od Deda Mraza. Ali koliko god da je kucala, Boco joj nije otvarao vrata. Lutkica se uplašila. Gde li je Boca otišao? Moram da ga nađem. Jelena Kvendal, pčela Baltazar i leptirica Heder išli su sa njom. Već se bilo smrklo kada su drugari pronašli Bocu. Sedeo ispod borovog drveta i glasno je plakao. Lutkica je otišla do njega. Šta je bilo, Boco? Šta se desilo? Deda Mraz mi ništa nije doneo, a ja sam bio tako dobar mali puš. Ne budi smešan, tešila ga je Lutkica. Sigurno si dobio neke poklone. Možda je bio toliko veliki da Deda Mraz nije mogao da ga ubaci u tvoje čizme, pa ga je stavio negde drugde. Nije, ništa nisam dobio. Mislim da Deda Mraz uopšte ne postoji. Baš u tom trenutku na nebu su se pojavile sanke. Vozila su ih dva irvasa. Ho, ho, ho! Mahao je Deda Mraz deci. Nadam se da su vam se dopali pokloni. Doći ću i sledeće godine. Boca otvori usta u čuđenju. Hajdemo svi kod Boce da potražimo njegov poklon. Mali puš se već raspoložio. U Bocinoj kući odmah su otkrili veliki crveni paket. Gledaj, eno poklona u drugom prozoru. Eno ga, divan je. Boca je otvorio poklon. Bili su to šareni zvončići. Kada ih je Boca lagano dodirnuo, zvončići su udarali jedni od druge i slatko zvonjenje ispunilo je sobu. Ovo je prelepo. Vendal je okačio zvončići na ulazna vrata i svi su poželeli Boci laku noć. Boca je srećno otišao u krevet. Čvrsto je zaspao na zvuk zvončića. Sneško Belić. Jednog hladnog zimskog jutra puž Boca je veselo pokucao na Lutkicina vrata. Dođi da se sankaš sa mnom. Lutkica je brzo obukla zimsku jaknu, stavila kapu, šal i rukavice i bili su spremni za polazak. Bubamara je sela na sanke, a mali puž je jako povukao. Sneg je uskoro prestao. Boca i Lutkica su uživali u zimskom suncu. Sankali su se po brdima i strmim padinama. Gledaj kako lep Sneško, uzviknu Boca. O, udarit ćemo pravo u njega. Zabrinuto će Lutkica, ali bilo je prekasno. Sanke su naletele na Sneška koji je stajao u podnožju brda. Nisi se povredila? Upita Boca Lutkicu. Ne, nisam, ali mislim da smo uništili Sneška. Da, Sneško se srušio, reče Boca. A ja ću pojesti njegov nos od šargarepu. Hajde da se gađamo grudvama od snega sa njegovog tela, predloži Lutkica. Boca i Lutkica su počeli da se grudvaju. Uskoro od Sneška više nije ostalo ništa. Odjednom se pojavio Baltazar, pčela i pozdravio ih je. Lutkica ga upita. Hoćeš li da se igraš sa nama? Nemam vremena. Poneo sam kapu i šal za Sneška kojeg sam juče napravio. Da ga niste slučajno videli? Boca i Lutkica se pogledaše zapanjeno. Joj, prošaputa Boca. Baltazar sigurno traži Sneška kojeg smo mi pogodili. Nisu se usudili da kažu Baltazaru da su oborili Sneška. Ne, nismo videli nikakvog Sneška.
Ne mogu da nađem svog Sneška. Zajeca Baltazar. Boci i Lutkici je bilo jako žao male pčele. Ne budi tako tužan. Konačno reče Boca. Hajde da napravimo novog Sneška. U redu. Prošmrca Baltazar. Najveću loptu koja je išla na dno napravila je Lutkica. Srednju Sneškov stomak napravio je Baltazar. Boca je napravio najmanju, a to je bila Sneškova glava. Lutkica podiže Bocu, pa je Boca stavio glavu na vrh. Kada je Sneško bio gotov, Baltazar mu je konačno stavio prugasti šal oko vrata. Boca je jako skočio i stavio mu na glavu veliki crveni šešir lonac. Vau, prelep je, reče Baltazar uzbuđeno. Istina je, poče Boca da objašnjava sa grižom savesti. Da smo mi uništili tvog Sneška. Slučajno smo sankama udarili u njega. Jesi li ljut na nas? Što? To ste bili vi. Baltazar je bio zgranut. Ali uskoro je oprostio Boci i Lutkici. Ovaj Sneško izgleda mnogo bolje od prethodnog, reče on. Hajde zajedno da se spustimo niz brdo. Troje drugara se sankalo niz strme padine do dugo u noć. Bili su jako pažljivi zbog novog